Ama ja ovo više ne mogu da trpim. Kad je baba otišla u bolnicu, ovo se kući više ništa ne zna, ništa. Kome pričaš? Zašto je uopšte poslala ovamo? Kao da smo mi debili, nam treba tutor možda. A možda jesmo debili, ali nam ovakav tutor ne treba. I dokle ćemo ovo da trpimo? Dok baba ne dođe iz bolnice. Pa nek dolazi već jednom. Inače će nam tetka svima doći glave. Sačuvaj Bože. Šta je bilo? Muž ti je dividus po šandrcu. To već znam 30 godina. Šta ima drugo novo? Novo je to što sad stoji u gačama pred ogledalom i priča sam sa sobom. Nije to ništa. Opasno bi bilo da stoji pred ogledalom bez gača i da ćuti. On se mnogo promenio od kad su mu rekli za onu nagradu. Kafa. Sad će te, sad će. Hipi. Drugarice i drugovi. Ma kakvi drage kolege i koleginice, dozvolite da u ovom značajnom danu za naš kolektiv i neizmjerno srećnom trenutku za mene lično izrazim svoju zahvalnost na priznanju koji ste mi dodelili. Primajući ovu nagradu svečano vam obećavam da ću i u nastavku svoje karijere davati svoj nesebični doprinos razvoju našeg preduzeća. Šta se bre iskašljavaš? Svoj nesebični doprinos razvoju našeg preduzeća. Ne valja. Ne kaže se razvoju preduzeća. Nego kako se kaže? Ne znam, ali razvoju se ne kaže, to sigurno znam. Jo, opet pokipila. Plakice. 36 godina svako jutro mi počinje sa pokipelom kapom. Pa nije ni čudo što sam ovakav. Napredak. Šta? Napredak preduzeća. Svoj nesebični doprinos napretku našeg preduzeća kao što sam to činio i u protekli 35 godina. Dobro je, samo ne valja. Šta sad ne valja? Ja, pa sav si se ukrutio. A gdje sam se ukrotio? Gde ne treba. Ajde malo pusti se, šta ti je? Ko da si oklagio proguta. Ovako, ko da sam šlogiran, jel? Da, posla. Da me vidi ovako odromboljeno, pa ću dobiti unapređenje kad majmun od dupe zaraste. Ja da sam na tvom mestu, ja ne bi ni održala taj govor. Ma nemoj. A zašto? Da ne ispadneš dibidus blesav. Ja blesav. Da, tu čarapu, šta me zajebavaš? Daće ti neku diplomicu, neki bednji ručni sat, a ti im držiš govor kao da te postavljaju za generalnog direktora. A šta da im kažem, da je oteram u pizdu materinu, jel? Hvala, tako im reci. Ma nemaš ti pojma. Taj govor nije za diplomu i sad, nego da dobijem unapređenje. Kako unapređenje? Pa moje unapređenje, Persida. Pa majku mu valjda sam zaslužio za 35 godina rada da dobijem unapređenje. Ne fantaziraj, bre, tebi da daj unapređenje. 35 godina si mlađi referent, a sada te unapredom nešto drugo. A što da me ne unaprede? Kao Bože nisam zaslužio. I Kurta i Multa su napređeni. Samo sam ja ostao tamo gdje sam počeo. Sudbina. Nije sudbina, nego Šojić. Ha, isti đavo. Ali ja osjećam, evo ovdje osjećam da je došao moj trenutak. No šta preturaš tu ko Jandra? Pa gde je moje svečano delo? Ko Salivena? Slađo, kako je lepo usklađeno. Jel, da li da skopčamo ovi dugmići ovdje, malo stišću, a? Pa to ne, nikako. Što? Pa to vam daje dostojanstven izraz. Direktorski. Onda nek stišće. Ali je lepo, Slađo. Tanja, Dušo, pokaži Gosan Šojiću naš izbor kravata. Izvolite. Kako je usklađeno. Hvala, sreća. Evo, ja mislim da bi nešto od ovoga odgovaralo. Samo je važno, Anđele, da bude potrefljena usklađeno sa dezenom. Samo to. Evo, ova vam je lepa i moderna je. Nije, Anđele, nije. Ja sam čovjek s određenih položaja, s to bi izgledao kao neki fićfirić. Volite diskretnije? To. Onda ova. To. Da imam, a kao da je nemam. Vidiš? To je usklađeno s dušom. Vidiš, to je usklađeno. Biće sve dobro. Ma da, bit će savršeno kad vam kažem. Ova mi se sviđa. Dobro, onda sutra u 5. Da, doviđenja. Kako je lepo, Slađo.
Uvek ste znali da odaberete nešto lepo. Ne, od malinog slađa ja sam imao osjećaj za lepo. Od malinog slađa. A znate što ja najviše volim kod vas? To što kad odaberete nešto, ne pitate koliko košta. Slađa, ja se nikad nisam opterećavao sa pare. Ne, samo da je lepo slađa. Pa tako i treba. Hoćete na karticu ili ček? Da li da je otegnem slađo ili da nategnem ovako, a? Pa može kako god hoćete. Vama sve lepo stoji. Možete i keš. Šta keš? Pa kako hoćete da platite? Šta da platim? Za odelo i kravatu. Bože, slađa pa. Na profakturu? Vama da pišem profakturu. Pa ne meni, slađa. Jesi, ćurka. Na preduzeće. Za vaše odelo i kravatu da pišem profakturu vašem preduzeću. Pa ne ulepšavam se je, slađo, za svoj rođendan, nego za preduzeće to. Znala sam da je neka godišnjica, ali baš... Sve za preduzeće. Šta će poslovni partneri od preduzeća da misle o to preduzeće ako preduzeće to je rukovodilac i rukovodeći organ ne bude sređen i uređen? Razumem. Neću ja da budem lep iz lični razlozi. Slađo, ja hoću da budem lep samo za preduzeće. A hoćete onda da uzmete još neku košulju? Može. Štroka u košulju na sred trpezarije. 100% ga je ona negde smandrljala. Tetka! Tetka! Molim! Ne derite se vas dvoje, decu ćete da probudite! Pa gde se pentraš ko majmun? Došlo mi je da se pentram i pentram se. Jutro Pantiću, jutarnja gimnastika. Ti uljezu gledaj svoja kosa. U pravu ste. Moj šef kaže da najbolje kad dan počne jutarnjom gimnastikom ili dobrim raspoloženjem. Ito, desi. Tetka, gde je moje svečano odelo? Crni, Vito, šta radiš gore? Pitam gde mi je odelo. Tvoje odelo? Ne, tetka. Sidino svečano odelo. Ne svoj kući vodi malo više računa o stvarima, znalo bi se gde šta stoji. Ovako sve ja moram da dovodim u red. Dobro, tetka, dobro, samo kaži gde je. Ili, gde si ga ti sklonio kad si ga skinuo? Skinuo sam ga, tetka, kad sam se vratio sa pogreba u Ika Dobrivoju prošle godine u februaru. Bože sakloni. Pa zar toliko već ima kako je Dobrivoje je umro? Ima, tetka, ima. Ko je danas umro? Ne znam, tetka, nisam stigao da pogledam čitulju. Šta će ti onda svečano odelo? Smiri se, špolirat ću se. Ima proslavu, tetka. A, zato je on tako uzbuđen. Ja, vidi kako drhti. Sad je prebledao. Ajde, uzmi malo slatka, ajde. Uzmi malo. Neću slatko, tetka. Hoću odelo. I kažeš da ga nisi nosio od prošlog februara? Nisam. Znam šta se desilo. Šta? No, ti si prekuvala si slatko i nisi dovoljno sitno isekla. Tetka, šta se desilo s odelom? Pojeli ga moljci. Celo odelo? Što? Tu ta gamat kad navari, to ne zna da stane. Da su pojeli odelo, ostavili bi bar dugmat. Kako dugmat? Od odela, tetka. A, pa dugmat su 100% prodali. Moljci prodali dugmat. Ja ne znam sad ko je prodao, ali da, dugmat i nema. Ja.